ali dvocifreni brojevi nisu za dvolične. Najviše volim one što me nikako ne podnose. Ćao ljudi, ćao drugari, kako ste ljudi, danas radimo reakciju na Jotinu Teslu. Pa ovo, pravo pravo bre. Al ga kida brate, pare. Dobro brate, ej! Brate, meni se mnogo sviđa spot, je dobro i para, ali spot mi nekako, brate. A ima i ime odlično. Nema Jota šta dobro, ali par otkida i on isto. Dobar bit. Gdje je ovo sine, bre? Brate. A zna da kod peva brate par, pa ne znam šta. Jota freestyle, single play button. On je jedan od najbržih rastućih kanala i super. Njihovim očima bio sam čudak, zaluđenik, a zapravo sam bio neko ko juri svoje snove. I nikada nisam želeo da budem od većine, a ni većina nikada nije mogla da bude kao ja. Ko je ova magija, da li znaš, to je Jota Freeze. Kako zajedno pesma, brate moji. Dobar pesma je otkidala koji spot. Ne znam ljudi šta više da vam kažem. Hvala vam što gledate moje klipove, hvala vam što me podržavate. Ljudi, nadam se uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I ljudi, mi se vidimo u sljedećem klipu, od sljedećeg klipa. Sada će pozdrav. Ćao!